Poštovani gledaoci emisije Konkretno, dobroveče. Opštinu Knjaževac su u proteklih 20 dana posetili predsednik naše države, gospodin Aleksandar Vučić, potpredsednica vlade, ministarka građevinarstva i saobraćaja, gospođa Zorana Mihajlović, bio je i potpredsednik vlade, ministar unutrašnjih poslova, gospodin Nebojša Stefanović, predsednik Olimpijskog komiteta Srbije, gospodin Božidar Maljković i još nekoliko visokih funkcionera i zvaničnika Srbije. E sada, zbog čega su oni bili u Knjaževcu, zbog čega je Knjaževac interesantan i koliko Knjaževac može da ima fajda od svih tih poseta koje su bili i koje će vjerojatno se i nastaviti. Razgovaramo sa predsednikom opštine Knjaževac. U ovoj emisiji gost je gospodin Milan Đokić. Dobroveče vam. Dobroveče i vama i vašim gledalcima. Pa da, opština Knjaževac imala tu čast da ugosti najviše državne zvaničnike od predsednika Srbije gospodina Aleksandra Vučića pa preko potpredsednika vlade, gospodina Nebojše Stefanovića, ministra unutrašnjih poslova, inače potpredsednice vlade, takođe ministarke građevina, saobraćaja i infrastrukture, gospođe Zorane Mihajlović. U Knjaževcu su bili i direktor Zoran Drobnjak, direktor Puteva Srbije, dva puta u nedelju dana, direktor Elektroprivrede Srbije, gospodin Grčić, i to nije ništa čudno, trend i stil današnje vlade i današnjeg srpskog rukovodstva jeste da putuje po Srbiji, da se na licu mesta upoznaje sa onim šta su specifičnosti svakog grada. Nekad su postojale vlasti koje su funkcionisale samo u krugu dvojke, sada je trend potpuno drugačiji i nama je zadovoljstvo što i mi, kako bi neko rekao, onaj ko živi u Beogradu naročito, što i mi iz zabačenih krajeva imamo prilike da najvišim državnim funkcionerima prenesemo neke svoje ideje, da im kažemo neke svoje probleme i što je najvažnije, da od njih očekujemo i pomoć za rešavanje tih problema koji redovno i skoro pa i na nedeljnom nivou predočavamo. Predsednik Vučić je bio nenajavljeno onog dana, bio i u Kalni i u Debelici. Kada ste vi saznali za posetu i kako je sve to izgledalo? Da, predsednik Vučić je bez ikakve pompe zaista došao prilično iznenada, tom prilikom se uverio i kako napreduju projekti o kojima smo pričali tokom njegove prethodne posete pre 3 meseca, i ono što je zaista jako važno je i to što svi projekti koje smo dogovarali, o kojima smo pričali, ili idu nekim tempom koji je planiran ili treba da počnu i da se realizuju u narednom periodu, i to je nešto što svakako u što mogu da se uvere i građani opštine Knjaževac, ali i građani svi oni koji putuju ka Knjaževcu. Činjenica je da su saobraćajnice od Kalne prema Knjaževcu potpuno, da je potpuno rekonstruisana, da je saobraćajnica od Kalne prema Svrljigu potpuno rekonstruisana, da se rade ozbiljne deonice puta od Knjaževca ka Sokobanji, da svakog dana očekujemo početak radova, tender je završen i za rekonstrukciju puta od Vratarnice, praktično od Zaječara do Knjaževca, 24 km, ja bih rekao, najgore deonice, ona je nekada bila najbolja, ali nekad su očekivanja građana bila velika i kada nije bilo udarnih rupa, onda su ljudi bili prezadovoljni. Sada su očekivanja građana veća, svi smo polako se navikavamo da se vozimo putevima koji su evropskog kvaliteta, evo i autoputevi po Srbiji se grade više nego ikada, i to je sve nešto što više ne zaobilazi ni istočnu Srbiju ni opštinu Knjaževac, već se eto na našu radost, a i na korist građana, dešava upravo i na teritoriji naše opštine. Pričamo o svim tim putevima i projektima. 15. juna predsednik je bio prošli put u Knjaževcu i tada je obećao da će biti rešen problem IMT-a, da će prednost prilikom naplate dugovanja za zaostale plate imati bivši radnici. Da li ste sada razgovarali o tome i dokle se stiglo sa rešavanjem slučaja IMT-a? Da, došli smo do kraja tog procesa o kome smo pričali tokom njegove prve posete. Naša ideja jeste bila kao lokalne samouprave da najveću halu u okviru IMT-a, fabriku ozubljenja, kupimo mi kao lokalna samouprava uz pomoć države, kako bi mogli da tih 8000 kvadrata koliko taj prostor ima stavimo budućim investitorima na raspolaganje brzo, operativno, da to što smo udaljeni od koridora 10, što smo opština sa malim brojem stanovnika, samim tim i malom ponudom radne snage, kompenzujemo time što ćemo imati adekvatan poslovni prostor, adekvatnu halu koju ćemo zainteresovanom investitoru moći da stavimo na raspolaganje koliko sutra, ukoliko želi da zaposli
Knjaževčane. I taj naš projekat i ta naša ideja je i dobila sa zadovoljstvom, sada to već mogu da kažem, podršku predsednika Aleksandra Vučića. Privodimo sve poslove oko realizacije te ideje kraju i do kraja godine će opština Knjaževac uz pomoć države koja će nam odobriti sredstva i kupiti tu halu. Ono što je sekundarni efekat, ali jako važan za bivše radnike IMT-a je što će jedan veliki broj onih koji jesu razlučni poverioci i koji su u prvim isplatnim redovima kada je u pitanju stečaj u IMT-u, sva ona dugovanja kojim je IMT nekada ostao dužan za plate i lična primanja će im biti isplaćena, više od 60 miliona dinara će biti podeljeno na kontu zaostalih plata zarada svim onim razlučnim poveriocima koji su upisani, ja bih rekao, ako se dobro sećam, u prva šest isplatna reda. Oko 150 bivših radnika IMT-a će svoja potraživanja za lična primanja, ponavljam, za plate, zarade, doprinose, putne troškove, šta su već u tom trenutku bila obavezna davanja zaposlenih, odnosno primanja zaposlenih u IMT-u, to će biti isplaćeno i 150 naših sugrađana će ponovo, iako sad verovatno i mimo svojih očekivanja, dobiti neki značaj novac. A opština Knjaževac će dobiti halu koju će moći da stavi na raspolaganje investitorima i nama jeste cilj da upravo na taj način smanjimo broj nezaposlenih u Knjaževcu, da dovedemo neku u fabriku, da dovedemo nekog proizvođača, da jednostavno nastavimo trend koji je započet pre nekoliko godina, smanjenja stope nezaposlenosti. Kada govorimo o IMT-u, moram da pitam sudbinu Tine. Tina je u stečaju već dugo godina. To je taj drugi veliki sistem koji je ostao iz onog socijalističkog doba još nerešen. Tako je, tako je. Tina je u stečaju dugo godina unazad, bilo je jako mnogo neuspešnih pokušaja prodaje, radila je tako što je druga firma koja se zvala Tina International bila u zakupu čitavog tog prostora i fabrike. Mi smo jako dugo unazad tražili potencijalne investitore i kupce za fabriku nameštaja Tina i mislim da smo i sada na kraju tog puta. Javila se vrlo ozbiljna kompanija koja već upošljava nekoliko fabrika na teritoriji Srbije koje za ovog međunarodnog trgovca nameštajem rade uslužno. Pokazao je zainteresovanost za Tinu, pregovori su uveliko u toku i nadamo se da će sa odborom poverioca naći zajednički jezik, pre svega da će postići dogovor oko cene, jer odbor poverioca je taj koji odlučuje da li će prihvatiti neku cenu prilikom prodaje ili ne. I ukoliko sve bude kako treba, nadam se da hoće, jer i država ima sjajne mehanizme podsticaja za investitore koji žele da uposle građane. Nadam se da će i do nove godine i u Tini ponovo započeti neki proizvodni proces. Vraćamo se na puteve. Ovih 1700 metara je završeno Galna Knjaževac. Tih 1700 metara se radi i bit će završeno i konačno ovih dana i tih 1700 metara su zadnja deonica da bi put od Knjaževca do Kalne u dužini od 27 km bio kompletno rekonstruisan. I da spremno dočeka zimsku sezonu na Staroj planini. Tako je, jako dugo je Stara planina bila poželjna destinacija mnogim turistima, ali su putevi bili loši i bilo je mukotrpno doći do Stare planine, bilo iz pravca koridora 10 Niškog aerodroma iz grada Niša, recimo preko Svrljiga do Kalne ili od Pirota do Kalne pa prema Staroj planini, od Knjaževca, to su bile najgore saobraćajnice, ja bih rekao, u Srbiji. Taj nekadašnji regionalni put R-121 koji ide od Pirota preko Knjaževca do Sokobanje, zaista bio možda i najgori regionalni put po tadašnjoj klasifikaciji puteva u Srbiji. Sada je skoro pa 90% čitave te deonice rekonstruisano, prema Pirotu je sjajna saobraćajnica od Kalne i od Kalne kao centralnog mesta podno Stare planine u sva tri pravca i prema Kalni i prema Pirotu, a što je nama Knjaževčanima posebno drago, i prema Knjaževcu je kompletno rehabilitovan kolovoz. I ono što je zaista činjenica, kada svako hoće da kaže istinu, više se puteva uradilo na teritoriji opštine Knjaževac za zadnje 3 godine nego za zadnjih 40 godina. Više kompletnih deonica državnih puteva, lokalnih puteva, potpuno drugačije izgleda putna mreža sada nego što je izgledala recimo pre 3 godine i to je ono što je činjenica. Vi ste rekli već, međunarodni tender za rekonstrukciju puta Knjaževac-Vrtarnica je završen. To je ogromna investicija od oko 800 miliona dinara. Da li će radovi početi ove građevinske sezone ili će se čekati proleće?
Ja to zaista ne znam, Putevi Srbije su ti koji su vodili tender, ja znam da je... A bio je dronja dva puta, rekli ste, možete završen, tako je, i mi očekujemo da će sada ta procedura izbora najpovoljnijih ponuđača biti brzo okončena i da će radovi krenuti što pre, mi se nadamo, u toku narednih, ne ni meseci, nego nedelja ili narednih dana. Mi smo završili s ove strane zaobilaznicu preko Marinovca i Stubla, a vi ste završili tamo od Debelice prema Štipini, tako da će jedno vreme se koristiti vjerojatno ti alternativni pravci dok budu rađeni oni mostovi u Malom Izvoru. Ja zaista ne znam tehnička rješenja, to nisu pitanja za mene gdje će biti alternativni saobraćaj i to je nešto čime treba da se bave saobraćajni inženjeri, ali ono što jeste činjenica i što jeste pitanje na koje može da vam odgovori svaki predsjednik opštine iz Timočke krajine, a što je važnije, svaki građanin Timočke krajine. Da je toliko saobraćajnica urađeno i na teritoriji čitave Timočke krajine, državnih puteva, da zaista kada god, gde god krenete, putevi su u daleko boljem stanju. I na teritoriji Zaječarske opštine se to i te kako vidi i primećuje. Ova saobraćajnica koju ste malo pre spomenuli je po mojim saznanjima do skora bila skoro pa neprohodna za saobraćaj, a sada je to potpuno, mogli bi da kažemo, nov put na teritoriji opštine Knjaževac, također prema selima, kroz sela, putevi državnog reda. Mi se trudimo da to pratimo i aktivnim investicijama u lokalnu putnu mrežu. Da je to sve idealno, nije. Mi imamo lokalne putne mreže u dužini od preko 200 km i sve to rehabilitovati za jednu ili dve godine nije moguće, ali one deonice koje su najfrekventnije prema i nekim našim najvećim selima i koje su bile najgore, se sada već pa kompletno presplače novim asfaltom, kompletno rehabilituju. Pomenuli smo na početku da je bio i ministar policije gospodin Stefanović u Knjaževcu, mislim 12. septembra, u društvu direktora policije gospodina Rebića. Šta ste s njim razgovarali i šta je na sastanku sa njim dogovoreno? Kao što ste i mogli da čujete od ministra Stefanovića, kao potpredsjednika vlade i ministra unutrašnjih poslova, investicije u istočnu Srbiju će biti nastavljene. Istočna Srbija nije zaboravljena kao što je mnogo decenije unazad, rekao bih, bila od strane centralnih vlasti. Stvari se menjaju, mi se polako, ali sigurno pridružujemo ne onim razvijenijim krajevima Srbije, nego mi se čini da kao region počinjemo da polako pariramo i nekim ozbiljnije razvijenim regionima i u okolnim zemljama koje su već u Evropskoj uniji. I njegova poseta je također jedna vrsta i ohrabrenja i podrške svima nama koji živimo u istočnoj Srbiji, da vredi ovde ostati, živeti, raditi i truditi se da damo doprinos da istočna Srbija zaista bude na onom mestu koje joj i pripada. On je obično neko vozilo za patrolu do Stare planine? Da, pričali smo i o takvim nekim sitnim detaljima kao što su vozila za, pa to su već teme za policiju. I na kraju u tom serijalu tih likova koji su bili vrlo bitnih ljudi, naravno uopšte nije manje bitan, gospodin Božidar Maljković bio je u ponedjeljak svetski izazov, se zvalo to takmičenje, sa Borom ste učestvovali. Možda nije bio prvi put u Knjaževcu, tamo se pripremio za Tokio, za olimpijske igre i Kukulj i još nekoliko naših vrhunskih sportista. Imali ste čast da Kukulj bude kapitan vaše ekipe, svetski prvak u džudou. Tako je. Opština Knjaževac ima u svojim razvojnim planovima na visoko kotiranom mestu prioritet da postanemo nacionalni centar za pripreme sportista. Do tog našeg cilja nije lako doći, potrebno je jako mnogo investicija u sportsku infrastrukturu, u sve ono što Knjaževac, pored prirodnih potencijala kao što su prisustvo Stare planine, zatim termomineralnog izvorišta i još jako mnogo toga da bi sve to sklopili u nešto što može da bude primamljivo sportistima, ne samo iz Srbije, već i zemalja, iz okruženja, u raznim granama sporta da dolaze u Knjaževac, da se tu pripremaju, a da od svega toga naši Knjaževčani žive bolje. Gospodin Maljković je prepoznao te sve naše potencijale i sve ono što Knjaževac ima i upravo i njegovo prisustvo jeste i jedna vrsta podrške na našem putu da Knjaževac postane nacionalni centar za pripreme sportista. Olimpijski komitet je proširio delokrug svoga rada i jako nas raduje što pored priprema naših sportista za Tokio, Olimpijski komitet vrlo aktivno promoviše sport i među decom, među mladima. Ovakvim akcijama se na jedan najbolji mogući način mladi i deca približavaju sportu, sportskim terenima, a ne ulici, kafićima i sve onom šta jesu izazovi današnjeg vremena. Šta je potrebno, kažete da je potrebno dosta toga da se napravi još u Knjaževcu da bi mogli da budemo taj nacionalni centar za pripreme sportista?
Knjaževac, evo, ovih dana se upravo završavaju poslovni red na rekonstrukciji sva tri gradska fudbalska terena koji će nakon toga biti u izuzetnom stanju kada su u pitanju travnati tereni. Uradili smo atletsku stazu, radimo ogradu, radimo rasvetu, radimo pomoćne objekte. Sve će to učiniti kompleks fudbalskih terena u Knjaževcu atraktivnim kao što je nekada i bio. U Knjaževcu se pripremali mnogi klubovi iz bivše Jugoslavije, dolazili na pripreme, reprezentacije, razne reprezentacije Kuvajta, na primjer. Pokojni trener Miljan Miljanić je dovodio mnoge svoje ekipe na pripreme upravo zato jer mu je odgovarala klima u Knjaževcu. Rekonstruišemo halu Kapler, završena je rasveta, radimo pod, kreću radovi na rekonstrukciji, dogradnji i proširenju hale u tehničkoj školi. I kada pogledate da u jednom gradu u radijusu od 100 metara imate tri odlična fudbalska terena, da imate dve sportske hale, da imate na sat vremena vožnje Staru planinu, na 10 minuta vožnje olimpijski bazen ispunjen termomineralnom vodom koja je i zimi 26 stepeni u kome su se pripremali i Nađa Higl i Čavić i grčki olimpijci i svi naši poznati plivači, svi znaju za knjaževački olimpijski bazen, onda to zaista jesu potencijali i jesu resursi koji opravdavaju našu ambiciju da budemo nacionalni centar. Ono što smo takođe prilikom prve posete predočili predsedniku Aleksandru Vučiću, to je naša želja da termomineralno izvorište Banjica takođe stavimo u funkciju lokalnog ekonomskog razvoja. Sada je to mesto koje posećuju mnogi Knjaževčani, mnogi gosti sa strane, ali mi želimo da na tom mestu niknu prve srpske terme, nalik onim u modernim u Sloveniji, Mađarskoj i u ostalim razvijenim zemljama u svetu. I ja se, evo, sa radošću mogu da kažem da smo vrlo blizu toga da dobijemo podršku od države za realizaciju tih naših razvojnih projekata i da Knjaževac, pored predivne Stare planine i na termomineralnom izvorištu Banjica, napravi jednu novu turističku destinaciju koja će, siguran sam, biti omiljena mnogim gostima, ne samo iz Srbije, već i iz ostatka Evrope. I danas je naš bazen najposećeniji bazen u jugoistočnoj Srbiji. Više od 2000 kupača je leti u letnjim mesecima tu prisutno, sa proširenjem kapaciteta i izgradnjom smeštenih kapaciteta. Siguran sam da će na Banjici uskoro zaživeti prave srpske terme. Gospodin Goran Karadžić, direktor SP Resorta Stara planina, juče je za naš program govorio o toj ideji da se na Banjici napravi termomineralno kupalište. Nisam ga baš ni razumeo do detalja šta je sve zamišljeno tamo da se napravi, to je još uvijek sve u fazi ideje, znači hoteli, ne, banja. Ne, nije ništa u fazi ideje, mi se ne bavimo idejama, mi smo ozbiljni političari i bavimo se radom na konkretnim stvarima. Nije u fazi ideje, mi imamo kompletnu plansku dokumentaciju, znači, imamo građevinski projekat za koji je izdata građevinska dozvola. Sa tim projektom smo konkurisali i prezentovali taj projekat predsedniku Aleksandru Vučiću kada je dolazio zadnji put i za taj projekat očekujemo i vrlo smo blizu konkretne podrške. Taj hotel izgrađen na tom mestu sa svim onim zdravstvenim sadržajima koji mogu da budu interesantni i onim ljudima koji imaju zdravstvene probleme, ali i svim onima koji vole zdrav način života i koji posećuju banje svuda po svetu, i terme i u Srbiji i u Sloveniji i u Mađarskoj i svuda. Upravo taj hotel sa takvim sadržajima treba da bude generator razvoja banjskog turizma u selu Rgošte i na teritoriji opštine Knjaževac, i to je nešto što može da bude seme razvoja banjskog turizma, upravo kao što su i staze na Staroj planini razvile Staru planinu, oživele podplaninska sela i uposlile veliki broj naših sugrađana. Vrednost investicije na rekonstrukciji fudbalskog gradskog stadiona je 100.000 evra, to je iz onog projekta sa Norvežanima, znači poklon Kraljevine Norveške. Kada bi stadion trebalo da bude komplet završen, dakle svi tereni, digitalni semafor, atletska staza, sve što je planirano? Da, to je projekat koji realizujemo zajedno sa vladom Norveške. Nema poklona, to su projekti za koje dobijamo grantove, dobijamo odobrena sredstva i radovi treba da budu gotovi, ja se nadam, za još jedno tri nedelje negde do sredine oktobra bi trebalo da sve to bude gotovo. Znači da tim učenim... Fudbalski tereni jesu već gotovi, atletska staza je urađena, u toku su poslovi na parternom uređenju prostora oko atletske staze, ispred tribina, i započeli su radovi na rekonstrukciji postojeće ograde oko fudbalskih terena. Rasveta je prilično urađena, upotpunit ćemo je sa još
nekoliko reflektora, tako da će nakon toga zaista taj kompleks fudbalskih terena biti u odličnom stanju. Znači da Timočanin proleće u Srpskoj ligi igra na novom stadionu? Već sada igraju na potpuno novom renoviranom terenu. Budžet opštine Knjaževac ove godine je 1.122.000.000 dinara. Već ulazimo u poslednji kvartal. Kako se puni budžet? Da li ste zadovoljni realizacijom? Pa budžet se puni onako kao što smo i očekivali. Problem ne samo opštine Knjaževac, već i ostalih lokalnih samouprava je taj što mi po izdatim rešenjima moramo da bilansiramo u budžetima neke prihode od legalizacije na nivou prema broju za koje su izdata rešenja. I ti prihodi se ne ostvaraju dobro, svi ostali prihodi se ostvaraju na nivou koje smo planirali i mi očekujemo da ćemo do kraja godine imati izvršenje budžeta na nivou koji će biti povoljan. Ono što je suštinski važno i za građane i za nas kao lokalnu samoupravu je da mi ni od jednog projekta ne odustajemo zbog nedostatka para. Mi jako odgovorno planiramo projekte na kraju jedne godine za početak druge, kada usvojimo odluku o budžetu i sve ono što jesu programi rada javnih preduzeća, onda prionemo i na realizaciju tih projekata i ove godine ćemo realizovati skoro sve što smo zaplanirali na početku godine. Jedini projekat koji neće biti realizovan je projekat izgradnje novog mosta na mestu postojećeg drvenog mosta u centru grada. Dva puta smo naime raspisivali javnu nabavku na kojoj nije bilo firmi koje bi bile zainteresovane da izvode radove i samo je to projekat koji je to upravo zbog toga dva puta raspisujemo tender neće biti realizovan u Srbiji. Postoji problem sa nedostatkom građevinske operative. S jedne strane radi se jako mnogo svuda na infrastrukturnim radovima i to jeste jedan od razloga zbog čega nema zainteresovanih ponuđača. S druge strane, na teritoriji čitave Timočke krajine skoro pa da nema neke velike firme koja bi mogla da realizuje takav projekat odgovoran i specifičan kao što jeste izgradnja mosta. Još dva projekta imamo za koja nisu uspevala javne nabavke, to su projekti rekonstrukcije, odnosno izgradnje vodovoda u selu Štitarac i u selu Krenta, te smo poslove poverili našem komunalnom preduzeću nakon neuspešnih tendera i naše javno komunalno preduzeće će realizovati te poslove jer nije bilo zainteresovanih ponuđača na otvorenim tenderima. Kada govorite da nema dovoljno građevinske operative, prošle nedelje u toj fotelji da vi sada sedite, sedeo vaš kolega predsednik opštine Majdanpek i on čovek javno poziva da one mlade ljudi koji su završili fakultete dođu u Majdanpek, imaće sigurnu i dobru platu, čak će opština pomoći oko stana, treba im veterinar, treba im lekari, treba im građevinski inženjeri sa licencom. Kakva je situacija što se tiče kadrova u Knjaževcu? Pa s jedne strane postoji deficit u nekim kadrovima, s druge strane imamo više od 200 mladih ljudi fakultetski obrazovanih po evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje koji su nezaposleni i u malim sredinama to jeste problem, pritom nije ni moguće uposliti sve, taj problem će ostati. U Knjaževcu se stopa nezaposlenosti smanjila nominalno od 4200 na 2800 radnika od decembra 2012. do decembra 2018. godine, ali naš najveći problem kao i svih na kraju krajeva u Srbiji, pa kao na kraju krajeva i svih ostalih zemalja i u okruženju, jeste kako pružiti kvalitetan i adekvatan posao mladim školovanim ljudima koji su se za neke, upravo za te potrebe i školovali. 25.500.000 jagarni budžet. Dokle su stigli svi ti konkursi? Da li je sve završeno ili još nešto u toku da ljudi znaju da se prijavljuju? Da, konkursi su u toku. Produžili smo rok za prijavu kada je u pitanju voćarstvo. Konkursi za pčelare su pri kraju. Završeni zapravo konkursi za medonosno bilje preko udruženja su u toku i to je nešto što mi radimo svake godine. Naši su građani već upoznati sa svim našim aktivnostima kada je u pitanju agrarni budžet. On nije samo 25 miliona, mi ga upotpunjujemo sredstvima iz raznih projekata koje stavljamo na raspolaganje našim sugrađanima, kao što će i sada recimo biti raspisan konkurs za nabavku opreme za preradu voća, povrća, mesa, mleka. Takve projekte smo realizovali i u prethodnom periodu i uz pomoć recimo Nemačkog GIZ-a u partnerstvu sa drugim lokalnim samoupravama iz Timočke krajine. Na taj način su neke od porodica koje žive u knjaževačkim selima došle do sušara, plastenika, opreme za proizvodnju džemova, sokova, svega onog čime su se konkurisali, zašto su pokazali zainteresovanost. Vraća li se život u knjaževačkim selima? Vi ste stalno na terenu, imate komunikaciju, dugo ste i na ovoj funkciji, vjerojatno da
možete realno da procenite sadašnju situaciju u odnosu na pre 10 godina, recimo? Ono u što ja čvrsto verujem je da proces pražnjenja srpskih pa i knjaževačkih sela nije u jednom pravcu, da je irreverzibilan i da će ljudi početi da se vraćaju u srpska sela ukoliko im omogućimo da u tim selima imaju od čega da žive, ukoliko im omogućimo da mogu da se bave poljoprivredom na jedan profesionalan, profitabilan, isplativ, a konforniji način nego kao što su to radili njihovi dedovi ili pradedovi. Ukoliko im u tim selima uradimo kvalitetnu infrastrukturu, ako imaju puteve do tih sela, ako u tim selima imaju vodu za piće, uličnu rasvetu, neki društveni život, onda će mnogi, ne svi naravno, ali po neko ko je obišao veće gradove u Srbiji ili po Evropi, možda će pronaći svoju sreću ipak tamo odakle je možda još njegov otac ili deda otišao. Mnogo zemlje sedi neobrađeno po Srbiji u Knjaževcu, mnogo fabrika smo napustili kada smo napustili naše njive, tragajući za poslovima u fabrikama koje bi donosile veće plate. Naše njive treba da budu naše fabrike kad se vratimo na naše njive koje su naši dedovi obrađivali i počnemo da se poljoprivredom bavimo na jedan modern, savremen, profesionalan način, onda sam siguran da će život početi da se vraća i u knjaževačka sela, a i u srpska u celini. Kada je u pitanju Knjaževac, ono što jeste naš akutni problem, to je negativna stopa prirodnog priraštaja, već 30 i nešto godina unazad Knjaževac svake godine ima veći broj umrlih nego rođenih i to je nešto što je muka ne Knjaževca, već i svih ostalih opština u Srbiji, ta negativna, više decenijska negativna stopa prirodnog priraštaja. Migracioni procesi su normalni i svuda u svetu ljudi idu iz grada u grad i zemlju u zemlju, to ne može da se zabrani, to nije nešto što je proces koji može da se na neki način zaustavi, mogu da se samo ponude bolji uslovi, da se napravi bolji ambijent da mladi ljudi ostanu, a to se radi tako što se ti mladi ljudi ambijentom, atmosferom i mogućnošću da se i u Srbiji radi i dobro zaradi, ostavljaju da u našim gradovima i žive. A imali šanse, mi smo Kalnu pomenuli malo po nekom drugom kontekstu, u Kalni, u Miniću, u tim većim selima napraviti neki pogon da ti mladi ljudi imaju tamo nekog posla, da žene se bave nekim svojim zanimanjima i da tako se privuku da tamo ostanu. Pa kada ste spomenuli, Milićevu postoji... Zgrada stoji već godinama tako. Koja? Neka se zvala domaći radionost, to je bivša Tinina zgrada, preko puta motela. Da, u Milićevu postoji objekat Tine koji je u zakupu i mi očekujemo da se taj proces kupovine iz stečaja i tog Tininog objekta završi u narednom periodu. Ljudi koji su zakupci, firma koja je zakupac, će, nadam se, tu otvoriti i neki svoj proizvodni pogon i uposliti 10-15 Minićevaca ili ljudi iz Minićevskog kraja. Dokle se stiglo sa komasacijom ovih sela koje su uz Timok? Čekamo zakon o komasaciji, mi smo komasacijone projekte uradili, predali Ministarstvu poljoprivrede. Po tim projektima treba da bude komasirano blizu 7000 hektara jako kvalitetnog zemljišta. Treba da se i formalizuju neki poslovi oko funkcionalne komasacije urađene pre više od 30 godina, koja nije u potpunosti sprovedena i u katastru. I to će sve kroz ovu komasaciju biti realizovano, ali čekamo usvajanje novog zakona o komasaciji. U dogovoru s ministrom Nedimovićem i sa Vladom Republike Srbije dobit ćemo i finansijsku podršku za radove na komasaciji. Komasacija je posao koji traje nekoliko godina, to neće da se desi preko noći, ali ćemo ga započeti odmah nakon usvajanja zakona. I to bi trebalo potpuno da promeni sliku agrara u tom delu opštine? To će svakako ukrupniti posede na teritoriji knjaževačke opštine, napravit će se bolji atarski putevi, bolje saobraćajnice, moći će da se ljudi na jedan onda na većim parcelama isplativiji način bave, ja se nadam, pre svega će to da bude i naša instrukcija i subvencije će ići u tom pravcu da se bave povrtarstvom koje je višestruko isplativi od ratarstva koje je sada tradicionalno i kojim se sada ljudi uglavnom tamo bave. Da. Nedavno ste na sednici Skupštine usvojili regionalni plan upravljanja otpadom. Dok se stiglo sa tim slučajem sada, sa deponijom Halovo, šta je ostalo još da se usvoji dokumenata da bi napokon ekološka slika bila promenjena?
Koliko ja znam, projekat Halovo je pred komisijom za privatno i javno partnerstvo, taj čitav projekat vodi regionalna agencija za razvoj istočne Srbije, opština Knjaževac je učesnik u projektu, ali mi smo po uredbi Vlade Republike Srbije dobili i sredstva za izradu projekta za transfer stanicu i mi ćemo uraditi svoju transfer stanicu kao lokalna samouprava i početi da naše smeće odlažemo nakon transfer stanice u Knjaževcu na regionalnoj deponiji u Pirotu, dok god Halovo ne bude gotovo. Kada se završi regionalna deponija Halovo, onda ćemo se priključiti i mi regionalnoj deponiji Halovo, a do tada ćemo morati da se okrenemo prema regionalnoj deponiji u Pirotu, jer je naša gradska deponija već decenijama unazad prebukirana i imali smo nedavno i požar, kao što se dešavali i prethodnih godina, koji smo uz veliko požrtvovanje radnika našeg javnog komunalnog preduzeća, vatrogasaca i ostalih ugasili, da se ne bi ponavljale takve scene, mi ćemo morati da naš otpad počnemo da vozimo prema Pirotu, a da postojeću deponiju u Knjaževcu rekultivišemo i da jednostavno to ona više ne bude opasna za stanovništvo. Da li su već počele pripreme za pravljanje nacrta budžeta opštine za narednu godinu i ako jesu, šta će biti prioriteti? Budžet za 2020. godinu sagledavamo već po planu i po kalendaru koji postoji i koji dobijamo od ministarstva. Spremamo neke projekte koji će biti važni za opštinu Knjaževac, ali bit će vremena pa ćemo o svim tim projektima i pričati. Ono što je nama svakako drago je da i 2019. godinu ćemo završiti bez kreditnih zaduženja, bez bilo čega šta bi nam opteretilo budžet za 2020. godinu. Gospodine Đokiću, hvala po na razgovoru, vidimo se nekom drugom prilikom, verovatno tamo negde kad budete usvojili taj novi budžet sa nekim novim projektima, razgovarat ćemo. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, bili mi se konkretno, gost je bio predsednik opštine Knjaževac, gospodin Milan Đokić, hvala vama na pažnji.